Poštovani gledalci, sada smo u studiju, ovde je vrelo. A zašto je vrelo? Zato što pričamo o jednoj baš zanimljivoj temi. Radi se o horoskopu. Horoskop je uvek vreo na neki način zato što nam donosi neke predikcije, uvodi nas u neki totalno drugi svet i ostaje nam dovoljno mašte i da mi maštamo o svemu tome i da stvaramo neke slike i prilike u svojoj glavi pre nego što možda i upoznamo ljubav svog života, promenimo posao, nađemo novi posao, unapredimo zdravlje, poboljšamo sebe u svakom smislu te reči. A zašto govorimo ovo? Zato što je danas sa nama jedinstvena priča ovde u studiju. Zapravo je Ana Rakić-Đuričić, osnivač Astrolook horoskopskog portala, i možete to sve naći na internetu. Ali zašto pričamo danas? Zato što je reč o novoj aplikaciji koju je lično Ana kreirala, ali moramo da kažemo da je ovo jugoslovenski portal od 98. godine u funkciji i dalje traje posle toliko godina. Dobar dan i dobrodošli u studio televizije Kopernikus. Draga Ivana, dobar dan, zadovoljstvo mi je da ti budem gost i pozdrav za sve gledalce, naravno od srca. Takođe, u ovoj priči sam i ja vaš gost i vi ste moj gost. Ja sam vaš gost zato što hoću da čujem ovu jedinstvenu priču, pa da mi vi ispričate zapravo šta je to Astrolook i kako je nastao. A sve ono što si malo pre navela je tačno. Astrolook postoji od 1998. godine. Prvi jugoslovenski online portal, sajt koji nudi sve moguće informacije iz domena astrologije, ali i psihologije. Budući da sam ja diplomirani psiholog, onda imam tu sreću spoja psihologije i astrologije. I onda naravno, pošto je to dugi niz godina, preko 30 godina, tu su različite saradnje na koje smo mi veoma ponosni. Kad kažem mi, mislim pre svega na svog supruga i na mene, jer naravno svako od nas ima svoju drugu polovinu i zbog koje smo srećni i ispunjeniji. I ono što lepo volim da citira Mešu Selimovića, ko promaši ljubav, promaši je čitav život. Tako da je nastala i knjiga Enciklopedija ljubavne astropsihologije, nastali su astropaketi o kojima možemo pričamo. Ali i 144 ljubavne kombinacije astrološke, to je knjiga koju ste takođe vi napisali, ni manje ni više. Ajde, kako ste došli do svih tih ideja i šta je to što najviše ljude intrigira kada je reč o horoskopu i šta su najveće predrasude kada je reč o horoskopu? Budući da 30 i više godina radim analize i imam klijente, stvarno, ono uopšte ne postoji po celom svetu, ne postoji uopšte razdaljina kada je reč o klijentima. Naravno, čujemo se i Skype-om i telefonom i mailovima, kako god, i potrebe su pre svega, naravno, i lepo je što je tako, najviše ih interesuje ljubavno dešavanje, ljubavni odnosi. Znači, ljubav na prvo mesto, to sam htela da vas pitam, da li je to posao, da li je zdravlje ili je ljubav, ali evo sad čujemo, znači ljubav je uvek generalno na prvo mesto. Naravno, svi prolazimo različite faze, postoji moment kad nas najviše interesuje posao, zdravlje, neko putovanje, ulepšavanje, neke sitnice pod navodnicima, ali naravno te sitnice su važne unutar kompletnog mozaika naše životne priče. Naravno. Nema sitnica u smislu beznačajnosti ili manje vrednih. I nema sitnica koje vas nisu pitali, je li tako, kada reču o astrologiji? Pa iskreno, ja sam rekla, pošto sam i psiholog, da treba da stalno sebe podsjećam, da ništa ne treba da me iznenadi, da će me uvek neko iznenaditi novim pitanjem, jedno s drugim ide, i zaista uvek postoje neka iznenadna pitanja i iznenađenja koje ne očekujem. To znači da smo mi malo i kreativni i maštoviti, je li tako? I kada je reč o pitanjima, možemo da budemo maštoviti, je li tako? Naravno. I generalno čini mi se da smo mi maštovit narod. Jesmo, mi imamo mnoge kvalitete i sad taj maštovit narod treba da dobije poklon. Ovo je poklon za sve vaše gledalce, Ivana, a to je prvi put horoskop na srpskom jeziku, besplatna aplikacija na Google Store-u, svako može da skine, to je poklon. Gde može da dobije informacije o svom ličnom horoskopu na telefonu od dnevnog, nedeljnog, potpuno besplatno, ljubavnog, godišnjeg, šta god da ga interesuje. Jasno. Stanovnik, onda razna neka pitanja, Ladinova lampa, numerologija, šta god da interesuje, psihološke, popularističke teme, ne morate da budete online,
znači na telefonu imate da ste na plaži, na putovanju. Na nekom putovanju. Kako, samo listate. Naravno, da, i tu postoje astropaketi. Astropaketi su zaista naš najvredniji proizvod, da kažem tako, ili najlepši. Jasno. I tu, naravno, moram da pre svega naglasim da je moj suprug najzaslužniji, jer je to pre svega bila njegova ideja. Ljuba Đuričić. Jeste. Evo, tu je on sa nama, pozdravljamo ga ovom prilikom. Mašemo. Ti astropaketi vam dozvoljavaju mogućnost da na osnovu vašeg ličnog horoskopa, a to znači u prevodu kompletnog datuma rođenja, a lični horoskop je lična karta na zvezdanoj mapi, svaki dan dobijate informacije o svom horoskopu. Jasno. Ili o dešavanjima. Uz informacije koje dobijate o svom horoskopu, da li je dnevni, nedeljni, ljubavni, mesečni, imate i audio poruke 3-4 puta mesečno u zavisnosti od tranzita i šta je ono što vas očekuje, i dobijate astroalarm ili upozorenja da li je za nešto povoljno ili nije povoljno. Uh-huh. E, draga Ivana, to je kao da imate svog ličnog odabranog astrologa, pozovete telefonom, a u ovom slučaju ne morate da zovete i ne morate da plaćate uslugu koja bi koštala značajnije više, nego imate registrovan astropaket i u toku mjesec dana, 3-6 mjeseci, kako god se opredelite, svaki dan dobijete informacije. Ana, a koja su to najinteresantnija pitanja koja vam ljudi postavljaju, a da je reč o predrasudama? Da li ima predrasuda prema astrologiji? Hajde da pričamo o, da kažemo, da napravimo neku paralelu. Naravno, pa jedno je od predrasuda odmah koje su mi često postavljali, to je da li žene više veruju u horoskop nego muškarci, što naravno nije tačno. Žene samo drugačije manifestuju u odnosu na muškarce to svoje interesovanje, i žene su spremnije javno da pričaju i slobodnije o horoskopu, o konsultaciji sa astrologom, nekim analizama, dok muškarci su tu malo tajanstveniji, a posebno ako se bave određenim profesijama gde smatraju da to ne treba da prezentuju u javnosti. Aha, ali se javljaju. Javljaju se. I šta vas obično pitaju muškarci? Da govorimo uopšteno. Iskreno, u većini slučajeva pitaju za posao i oko nekih poslovnih promjena, ali postoji jedan broj muškaraca, procentualno, verovali ili ne, ali to je istina, da njih interesuje detaljnije neka ljubavna analiza nego što se recimo njihova partnerka za to interesuje. Jasno, da. To su zaista ovako iznenađujući momenti, ali postoji određen procenat muškaraca. To vam je otprilike kao kad postoji ta paralela psihologije, astrologije. Znači, negde psiholog može da vas razume, da vam objasni razne situacije, da vam da moguća rešenja da vam predstavi, ali ne može da vam predvidi na koji način će se vaš plan ili problem možda koji imate dalje manifestovati. Da li ćete rešiti i kako ćete rešiti, dok astrolog može. I zato mislim da muškarci imaju tu vrstu interesovanja, jasno ime ili svesti, da onda konsultuju astrologa. Odlično. A vi ste inače diplomirali školsku psihologiju i pedagogiju na Filozofskom fakultetu Beogradskog univerziteta i astrolog ste sa... U Čika Ljubinoj. Kakvi su to bili dani? Jeste tada već znali čime želite da se bavite u životu ili ste tek posle donali tu odluku? Iskreno, ja sam na fakultetu upisala s ljubavlju i maštala sam o tome da radim sa decom predškolskog uzrasta. Po principu, mali ljudi, mali problemi, veliki ljudi, veliki problemi. Međutim, na trećoj godini fakulteta sam ušla u svet astrologije. Mislim, mi neke situacije koje ne umemo da objasnimo, kažemo to se desilo slučajno, ne, ništa se ne dešava slučajno, samo ili imamo ili nemamo objašnjenje. I kako sam zaplovila u svet astrologije, pazite, kad za nešto zaista ne hvalim se, imate predispozicije i talenat, onda jako brzo napredujete. Naravno, potreban je i rad. Uz neki rad, ja sam jako brzo napredovala u vodama astrologije. Ono što vas interesuje? Naravno, i onda sam tek bila svesna koliko je u stvari sjajan spoj. Jung je o tome, recimo, sjajno govorio, javnost ne zna dovoljno. Jung je uvažavao astrologiju i prilično je poznavao tumačenja aspekata, a od svojih asistenata kolega je tražio, oni koji su radili sa njim, da imaju elementarno poznavanje, ne moraju da prate astrologiju,
astrologiju i da se bave astrologijom. Da imaju elementarno poznavanje zašto? Dobro. Zato što je govorio, nečiji natalni horoskop je mapa duše. Znači, na osnovu nečijeg horoskopa vi možete da vidite potencijalne kakve probleme osoba može da je ima i na koji način je najbolje da ih prevaziđe. To su takozvane predikcije. Tačno. Odlično, dobro. I inače, vi ste rekli, astrološki rečeno, da je astrologija uticaj makrokosmosa na mikrokosmos. Tačno. A šta to znači zapravo? Kada neko gleda ovo ko je laik, on će reći ima kakav makro, ima kakav mikro i makrokosmos, šta ti bre pričaš Ivana? Ali evo, Ana je tu, Ana je profesionalca u svom poslu, da nam ona ispriča kakav je to uticaj makrokosmosa na mikrokosmos. Ja bih krenula sa time prvo baš kao psiholog. Naravno, mi najčešće i najviše grešimo zbog neznanja ili zbog pogrešnog znanja, uverenja da nešto kao znamo. E sad, iskustvo u životu koje stičemo nas opredeljuje, naravno, kvalitet iskustva, da li nešto prihvatamo ili ne prihvatamo, da li verujemo ili ne verujemo. Ta veza između makro i mikrokosmosa za koju me pitate, naravno da postoji, jer sve ono što se dešava mimo našeg vidika, mimo naše svesti, ne znači da ne postoji. A to što mi ne umemo da percipiramo i da objasnimo, e, tu su upitnici i tu su problemi. Naravno da u celom svemiru, za koji znamo da je beskrajan, a nauka ne ume da objasni mnogo toga, naravno, nauka je bitna, ne ume da odgovori ni na ono čuveno Kantovo, jedno od tri Kantova pitanja, a šta se dešava, da li ima života posle smrti, da ili ne, naravno. Znači, neprekidno postoji nekakav kontinuitet i sve je povezano. I vi kroz sliku horoskopa iz astrološke vizure možete da vidite ne samo životnu priču, to je kad pričamo o natalnoj astrologiji, sad da ne otvaram mnogo novih tema. Postoje i druge grane astrologije. Naravno. Postoji i mundana i horarna, postoji i astrologija lunarna. Koja se... Naravno. Znači, mundana je... I... Kako ćemo da objasnimo? Lunarna je, na primjer, kako je postavljen mesec u odnosu na nas. Tačno, tačno. Odlično. I koji su uticaji meseca, naravno, to i psihologija razume i objašnjava i uvažava na kraju krajeva. Nije sve jedno koje su mesečeve faze. Ciklus od 28 dana koji se poklapa, ništa nije slučajno. Samo da li umemo ili ne umemo da objasnimo. Sa menstrualnim ciklusom kod svake žene je bitan. Pa između ostalog tu se prave predikcije, naravno, ne samo psihološko, zdravstveno stanje, nego recimo i kada pričamo o potencijalnim trudnoćama, da li je moguće kad, moguće čak izračunati kad su plodni dani ili plodni periodi. Naravno, uticaj meseca je već toliko prihvaćen da utiče i na naše snove, utiče i na neko psihološko, emotivno stanje svih nas. I stvarno utiče. To je dokazano. I puni i mlad mesec, sad je još uvijek mlad mesec, tako da je dobar period. A od 22. da poklonimo isto vašim gledalcima, od 22. sada, jula, kad Venera krene retrogradnim hodom, ono što bih ja sugerisala je da one neke dileme koje imate u ljubavnom životu, da li je postojeći partner ili neki partner iz prošlosti sa kojim niste završili neku svoju ljubavnu epizodu, sada je povoljan period da ga prebijemo. Šali se. Da isfiltrirate neke svoje dileme, da donesete dobre odluke i da sebi date šansu za novi početak. Novi početak ili sa starim partnerom ili sa novim. Upravo je sad sjajan period. Znači, sad odlučujemo. Da. Sad su neke prekretnice. Tačno. Da li su, Ana, draga Ana, da li su astrolozi neshvaćeni zato što su malo ispred svog vremena? Tako mi se barem čini. Kad vas pogleda čovek, deluje da ste malo ispred svog vremena. Pa sad ja ne mogu da pričam o mojim kolegama, nažalost, ne znam koliko se oni osjećaju shvaćeno ili neshvaćeno, ja se ne osjećam neshvaćeno, hvala Bogu, imam tako okruženje ljudi da razmenjujemo informacije, energiju i jako je bitan kvalitet informacija, jer, kažem, ako nemate dovoljno informacije ili nemate prave informacije, onda pravite i greške. Što znači ako smo neshvaćeni, mi smo u pogrešnom društvu? Tačno.
sad smo to zaključili. Ne mogu da verujem. I ovo ste dobro rekli. Dobro. Rekli smo koje su zablude koje ljudi imaju o znakovima, ali dileme, problemi i interesovanja što se tiče astrologije su beskonačna. Šta je najinteresantnije što vas je neko do sada pitao? Da li možete da se setite ili ne želite da odajete tu tajnu? Pa sad tu postoje pitanja u raznim domenima. Pa ja bih se opet vratila na ljubav. O čemu ja volim najviše pričam o ljubavi, naravno. Zato sam i napisala knjigu Enciklopedija ljubavne astropsihologije. Najinteresantnija su mi pitanja bila koliko, sad, ali to je psihološki naravno momenat, koliko smo mi negde, što je prepoznatljivo, osetljivi i koliko nam je teško da priznamo lične greške, da se pogledamo u neko unutrašnje ogledalo i da budemo dovoljno objektivni prema sebi. I onda kada tražimo da šta je uzrok nekih pogrešnih odluka, pogrešnih dešavanja, nekih grešaka koje smo uradili, možemo ga naći čak i tu. Čovek je sklon da to prebacuje i da traži u drugima, a u stvari ne polazi od tog nekog unutrašnjeg ogledala koliko su greške u nama, jer mi smo napravili takve izbore, mi smo ispali naivni u nekim situacijama ili pogrešno smo verovali, što samo po sebi nije pogrešno, ali šta nas je to naučilo? Naravno. Jer ako nas je to nečemu naučilo, tu recimo je najveći taj neki korpus nekih neobičnih pitanja koje mi ljudi postavljaju kad neko baš toliko podsvesno teži ka tome da neće da se suoči sa ličnim greškama i onda uporno traži krivicu i odgovornost u drugima. Da li je to odraz nedozrele, nezrele osobe ili je sasvim nečeg drugog karaktera možda? To je jedan od aspekata, tačno je i zrelosti, mada postoji zabluda. Ljudi obično misle, pa sad postajemo zreli u nekim 30-im, 40-im, ni nikad ne postajemo dovoljno zreli. Mi tokom celog svog života, profesor Vladeta Jerotić je to lepo objašnjavao i ponavljao, mi celog života treba da radimo na sebi, učimo i sazrevamo. I do kraja života mi nismo dovoljno zreli. I po onom sjajnom principu one jevrejske poslovice, ako ne napreduješ, uvek nazaduješ. I kad stojiš u mestu, ti nazaduješ je zato što nisi napredovao. Upravo to. A sada napravimo jedan mali predah da se vi odmorite i spremite za nova pitanja. Da kažemo da imamo dve knjige izdavačke kuće Laguna i Vukančić. Evo Laguna. Ovo je roman Kada ženu obuzme gnev. Pa ako želite neku od ovih knjiga, pozovite broj 011-314-9644. Možda i osvojite neku od ovih knjiga. I ovo je duboko uznemirujuće i izuzetno aktuelan roman. I ne oklevajte, kažu, pročitajte ovu knjigu, poklonite ili pričajte o njoj. To je jedna knjiga. I druga knjiga, Učim prve reči životinje za dečicu, slikovni rečnik izdanja Vukančića. Uz ovaj divno ilustrovani slikovni rečnik, dete će na zanimljiv način upoznati mnoge životinske vrste različitih krajeva sveta. Pored današnjih jedinki, Maličanić će upoznati i brojne praistorijske životinje koje su nekada vladale svetom. Ja sam upravo napravila jedan lapsus, rekla sam praistorijske ili praistorijske. Obično na Radio Televiziji Srbije imamo te neke ispravke non-stop koje slušamo, to jest nove načine akcentovanja i posle ljudi ne znaju šta je ispravno, šta nije i onda je večita dilema. Na internetu se pojavljaju svakakva pitanja kako je pravilno akcentovati reči. Dobro, ali da se vratimo na astrologiju, mikro i makrokosmos. Mi smo želeli još da vas pitamo ovako. Da li vi želite da nam kažete šta nas očekuje u narednom periodu? Recimo, da li želite da nam kažete, da nam otkrijete neke tajne? Šta nas sve čeka? Naravno. Čeka nas vrelo ljubavno leto u koje već jesmo uplovili, sudeći po temperaturi i koju osjećamo, naravno, ovih dana. Upravo to. Upravo to. Venera ide, znači sad retrogradno, u Lavu je od 22. jula, kao što sam rekla, i privilegovani znakovi koji su, kada je ljubav u pitanju, to su pre svega Lav, Strelac, Rak i Škorpion. To je za naredni period. To je za naredni period, naravno. Kada je reč o poslovnim dešavanjima, najviše uspeha mogu da očekuju i to posebno negde u drugoj polovini avgusta i tokom septembra, device, jarci i naravno blizanci. Opa, super. Dobro. A spoj i ljubavnih i poslovnih dešavanja i te neke zlatne, simbolično rečeno, plodove, naravno, očekuju ribe,
tu su bikovi, tu je vaga i tu je vodolija, naravno da spomenemo sve njih. Mm-hmm. I posebno je bitan period od oktobra meseca do kraja godine. E, i astrolog, još jednom da kažemo, treba praviti osnovnu razliku između pojmova astrologija i horoskop. Zatim između opšte horoskopa i ličnog i natalnog životnog horoskopa, to ste vi rekli. Ja sam to preuzela sa interneta. Kakav je to opšti horoskop, kakav je natalni i recite nam glavne razlike, kako mi da tražimo, kada ukucamo nešto na astrologu, kako da tražimo odgovarajući horoskop, kako da znamo šta nama treba? Razumem. Opšti horoskop je znači generalizacija. To su svi znakovi i koji god je u pitanju, da je u pitanju dnevni, nedeljni, ljubavni ili mesečni, mm-hmm. vi čitate o svom horoskopskom znaku opšti horoskop, mm-hmm. Rak, ovan, bik, a kada pričamo o ličnom ili natalnom horoskopu, potreban je kompletan datum rođenja da bi se horoskop izračunao. Nikad niko ne može da vam kaže na pamet kakav je vaš horoskop, šta ste u poznaku, gde se nalazi mesec, kakve aspekte imate, ali kompletnu sliku može na osnovu vašeg ličnog horoskopa. Aha. Taj lični ili natalni horoskop je u stvari, ono što sam rekla, vaša lična karta na zvezdanoj mapi. Mm-hmm. Ne postoje dve identične osobe sa identičnim horoskopima. Znači, iako neko je možda rak, škorpija, isto kao i ja. Jeste, tako? Ali su drugačiji rasporedi. Evo i ja sam rak, škorpija. A vaš muž je škorpija, rak. Jeste, inverzija. Upravo. Bravo. To, da. E, dobro. I evo vi i ja imamo isti taj horoskopski znak i podznak, tako kaže natalni horoskop, ali da li smo mi iste, to je zapravo neka sasvim druga priča. Ali tako to moramo da gledamo kuće, polože i to ćete onda vi odrediti. Aspekte koji postoje između planeta, naravno. Da, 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 da. Naravno. Mesec je uvek jako bitan, mm-hmm. posebno kad su žene u pitanju, mm-hmm. jer sve je u astrologiji višeznačno i sve je jezik simbola. Aha. Uvek postoji i više slojnost u tumačenju, ali recimo sunce predstavlja muški princip i sunce predstavlja muškarca. Mm-hmm. Mesec su žene. I mesec predstavlja i emocije i psihu, ali pre svega žene. Naravno. I eto, da li vi umete nekada prepoznate onako koji je neko horoskopski znak ovako odokativnom metodom? Da li možete da kažete nekom, ti si sigurno lav devica, na primjer, ili obrnuto? Dešava se, ali tu je jedna od zabluda za koju ste me pitali malo pre, podznak. Aha. I prva kuća najviše utiče na to kakav je naš fizički izgled, mm-hmm. i naravno opet kakav stil ponašanja praktikujemo. A možemo da budemo sasvim neko drugi unutra, je li tako? Tačno, tačno. Zato je dobar horoskop, da nam tačno kaže i ko smo mi, a i da kaže drugima ko su oni, je li tako? Tačno. Ja sam odličan PR. Bravo. Dobro, jednog dana, što sam da kažem, ranije sam se jednog dana zanimala za horoskop, ranijih dana, to sam htjela da kažem, pa sam rekla jednog dana, ova vrućina je stvarno haotična. Dobro, i za kraj, hajde da kažemo... I za kraj sa aplikacijom, verujte može, mi, naravno, sa aplikacijom koja je besplatna, imat ćete kompletno sve sadržaje koje ali su vam potrebni. Ali i da kažemo da astrologiju upoređuju sa igrama na sreću. Zašto? Hoćete nam vi reći da li ima nekog dodira igre na sreću i astrologija? Pazite, na osnovu nečijeg natalnog horoskopa, evo sad sam vrlo ozbiljna, možete da vidite različite segmente, aspekte kod te osobe u životnoj priči. Uh-huh. I sad, naravno, u zavisnosti od toga koliko ste vi dobar astrolog, uh-huh. koliko ćete pravilno protumačiti. I ponavljam, jedna od ključnih uh-huh. rečenica je, nemojte da sumnjate u astrologiju, sumnjajte u astrologa. Nemojte sumnjati u medicinu, sumnjajte određenog lekara. To uh-huh. vam se, naravno, prenosno odnosi na sve profesije. Jasno. A dobar astrolog može da iščita iz nečijeg ličnog horoskopa, verovali ili ne. Ako neko potencijalno može da dobije u igrama na sreću, a imala sam i takve slučajeve za 30 godina koliko se bavim astrologijom, ali je potrebno da taj neko ima te aspekte, ne možete mm-hmm. vi da mu namestite aspekte, da ako, naravno ako ih nema. I tada kada je bio povoljan period, osobe su igrale i zaista u tom periodu su
ostvarili veliki dobitak. Odlično. I evo za kraj da kažemo gledalcima pre priloga koji nam sledi iz Srbije. Prvo da se zahvalimo Ana na ovom gostovanju i da kažemo eto da obavezno nađu dobrog astrologa i da posete sajt Astrolook. Nije Astrolog, nego je Astrolook. Look. I odlično. Imaju besplatnu aplikaciju, besplatnu kao poklon. Eto, to je to. A mnogo vam hvala još jednom na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, gledamo prilog.